I evo ga, stigao je petak, nova doza profesora Terzina. Pozdrav profesore, kako se živi u Kanadi? Hvala, dobro je kao i obično. Gotova školska godina, sad je O, malo davno, lakše. davno, davno. Najteže pitanje koje vi kažete za biologe jeste šta je život? Ali postoji još jedno teže pitanje, a to je šta je smisao života? Kako bi vi opisali šta je to smisao života? Da, smisao života je pitanje, ne znam, vidjet ćemo koliko će nam vremena uzeti, ali je pitanje praktično na koje ljudi odgovaraju ceo svoj život i često ne dođu do odgovora, tako da je jako velik zalogaj. A sa druge strane, svako treba da sebi postavi to pitanje. Naravno, postoje dve grupe ljudi. Jedna je koju zanima šta je smisao života, a druga grupa ljudi koji verovatno u nekom momentu, verovatno rano u životu, odluče da je to pitanje do koga ne možemo, do odgovora ne možemo doći, onda pokušavaju jednostavno da ispune svoj život sa nekim aktivnostima, ne razmišljajući o dubljim razlozima postojanja. Dakle, postoje ljudi kojima je potrebno da shvate neki dublji smisao ljudskog života, i postoje ljudi koji smatraju da zapravo dubljeg smisla nema, pa ajde da onda radimo nešto da ispunimo život. I to mogu da budu najrazličitije stvari. Tako da, moj odgovor, dakle, ja spadam u ovu grupu ljudi koji smatraju da postoji dublji smisao života i moj odgovor i ova tema, iako ja ne pretendujem sada da dam ljudima recept šta je smisao života i sad Toma zna šta je smisao života, ali mogu da dam svoje viđenje, dakle, kako sam ja u svojih 50 godina shvatio život i šta je smisao ljudskog života. I govorim, dakle, u svoje ime, šta je za mene smisao života. A svako treba da dođe do nekog svog odgovora. Ja, dakle, ovde mogu samo da pomognem ljudima da dođu do nekog svog odgovora. Kao što si rekao, smisao života, dakle, u tom pitanju postoje dve reči. Jedno je smisao, a drugo je život. I sa biološkog stanovišta, šta je život? Ja sam to više puta rekao, mi ne znamo zapravo šta je život, biološki život. Znamo da je baziran na DNK. Imamo samo jedan primjer života ovde na Zemlji. Dakle, sav život na Zemlji je baziran na DNK, na ćelijama, ćelijskoj strukturi živih bića, bez obzira da li jedna ili više ćelija, i na metabolizmu ili biohemijskim procesima. I kada imamo sva tri, dakle ćelijsku strukturu, metabolizam i DNK, to su živa bića. Ali to još uvijek nam ne daje suštinu biološkog života, nego možemo da ga identifikujemo kao biološki život. I Biblija tu ide korak dalje i u Bibliji zapravo otkrivamo da je jedna komponenta života materijalna, dakle ovo od čega smo sačinjeni. Biblija otkriva da je Bog stvorio čoveka i sva živa bića, praktično od zemlje, od praha zemaljskog. I mi zaista u našem hemijskom sastavu smo slični kao zemljina kora i atmosfera. Postoji, dakle, Biblija otkriva još jednu komponentu, a to je duh, koji je pokretački princip koji dolazi od samog Boga, tvorca, i zajedno u sprezi, dakle, duh i materija, postaju živa duša. I to je biblijska definicija života. Naravno, zvanična nauka koja je bazirana na materijalizmu i na evolucionizmu uopšte ne razmatra duh, tako da posmatra život mehanicistički. Dakle, biologija je bazirana na hemiji, hemija je bazirana na fizici i to je to. Pokušavaju da razumeju čisto mehanički šta je život. I mi imamo mnogo znanja, dakle, nauka je mnogo toga otkrila, ali mislim da je jedan ogroman deo znanje nedostaje, a to je to znanje o duhu i o duhovnom. I duhovno biće, naravno čovjek jeste duhovno biće i čovjek jeste inteligentan, ali i niža bića, dakle sisari, ptice, ne znam, moguće čak i praktično sav život, ima neko svojstvo, ne mogu da kažem samosvesti, ali postoji nešto više nego što današnja nauka pokušava da prikaže. Dakle, postoji neka vrsta
sprege između svega živoga i to je vjerojatno bazirano na tom duhu koji dolazi od Boga. Dakle, samo biološki gledano, život je mnogo kompleksniji, mnogo dublji i mnogo veća misterija nego što nauka danas priznaje. E sad, mi smo živa bića, dakle, biološka bića i šta bi pre svega bio smisao živih bića, generalno govoreći, jer čovek, vrsta čovek, homo sapiens, je jedno od preko milion vrsta živih bića. Sad treba, kada odgovaramo na to pitanje smisla života, da vidimo da li postoji neki smisao koji je generalni za sva živa bića, pa onda da li postoji nešto što je specifično za čoveka kao inteligentno biće. Sa biološkog stanovišta to ne može tako da se gleda. Dakle, sa stanovišta redukcionističke, materialističke nauke, mi smo živa bića isto kao i svako drugo živo biće, kao buđ ili kao bakterija ili kao biljka ili kao bubašvaba. Dakle, mi nemamo neki kvalitet u sebi biološki koji bi bio bolji od ovih drugih bića, osim eventualno kompleksnosti, pošto sama struktura našeg mozga je kompleksnija i mi smo sposobni za neke neurološke aktivnosti za koje druga živa bića nisu toliko sposobna. Dakle, jedinstvenost čoveka u nauci se pokušava eliminisati. I govori se čovek i druge životinje i govori se o tom nekom univerzalnom biološkom zakonu, tako da čovjek nije ništa bolji i ništa lošiji od svih drugih živih bića. Ja smatram da je to vrlo opasno, jer kada čitamo Bibliju, Biblija jasno govori, dakle čovjek je posljednji stvoren i Bog je dao čovjeku vlast nad svim živim bićima. To je ono što kaže sam Bog. Ako odbacimo Boga, zvanična nauka odbacuje Boga, znači ostajemo sa čovjekom koji izgleda kao da je uzurpirao vlast nad prirodom. Ne kao da mu je data, nego kao da je uzurpirao i sad danas u tom trendu u kome živimo, gde takozvani zeleni pokušavaju sve ekologijom i tako dalje, sve to lepo, ideja je lepa, lepa, međutim suština koja je iza i koja je prikrivena jeste da se čovek sroze na nivo svih drugih živih bića. Tako da mi nismo ni bolji ni lošiji od svih drugih. Drugim rečima, to je degradacija čoveka. Dakle, ideologija današnje nauke, počevši od teorije evolucije i nastanka od majmuna, što nikada nije dokazano, jeste ideja o degradaciji čoveka. Dakle, da se čovek uzme ta pozicija krune nad stvaranjem na zemlji. I samim tim što je čovek uzeta ta ideja o tome da je on specifičan, da je nešto posebno u odnosu na druga biološka bića, čovek koji u sebi ima potrebu za dubljim smislom, često udara glavom o zid i nalazi samo besmisao. I zbog toga mnogi ljudi jednostavno osjećaju da im je život promašen i zbog toga to je jedan od razloga zašto ima mnogo samoubistava, mnogo depresije, jer ljudi ne shvataju šta je smisao života. Dakle, smisao života je jako bitna tema, ali se o njoj jako malo govori, a ako se govori, govori se sa pogrešnog stanovišta. Dakle, moje stanovište jeste biblijsko, ali sam ja rođen i dugo vremena bio ateista. Tako da mogu malo kasnije da kažem svoj lični put, kako sam došao do ideje i do saznanja da postoji Bog i da je čovek, dakle da čovek ima veću vrednost nego što mu današnja nauka pripisuje. Čovek je u očima Boga mnogo viši od drugih živih bića i kada shvatimo vrednost čoveka i treba da vidimo pre svega na osnovu Biblije gde se ogleda ta vrednost, zašto je čovek vredan, a kada shvatamo da vredimo, ne našim nekim delima ili zaslugama, nego u očima Boga na osnovu Svetog pisma, Bog otkriva da smo mu jako bitni, da je čovek jako bitan. Kada to shvatimo, sama ta informacija može drastično da promeni naš život. A onda tek možemo da idemo u detalje i da vidimo u čemu se sastoji taj smisao ljudskog života. Dakle, do smisla ljudskog života se ne može doći preko noći,
mada ima nekih slučajeva, ljudi koji su praktično imali nagli susret sa Bogom, kao recimo apostol Pavle, kome se život promenio preko noći. Ali saznavanje pravog, dubokog smisla ljudskog života u sebi sadrži ono što je u Bibliji nazvano nanovorođenje. Dakle, kada čovjek shvati taj smisao, on na neki način postaje drugačije duhovno biće nego što je do tada bio. Tako da je to i neka vrsta indikatora da li smo pronašli smisao života ili nismo. Ali kažem, tema je jako duboka i jako sveobuhvatna i možemo da idemo deo po deo u tom pitanju. U smislu života ima jako mnogo pitanja, pa onda možemo deo po deo da to sve razložimo. I samo još u samoj definiciji pitanja smisao života, dakle sad sam rekao o životu, a o smislu možemo da postavimo pitanje zašto je uopšte potreban smisao. Ili svrha, možete reći svrha. Pa i svrha i smisao. Neki ljudi kažu nije uopšte potrebno razmišljati o tome, ali je činjenica da većina ljudi u sebi imaju potrebu za smislom. Imaju potrebu, i ako ne znaju spoljašnji smisao, dakle, da li postoji spoljašnji smisao ljudskog života, mnogi ljudi pokušavaju da osmisle svoj život iznutra. A onda postoji takvi ljudi koji ne uspevaju ni u jednom ni u drugom, potpuno su beshrabreni i uzimaju sebi život, što je zapravo najtragičnije, najstrašnija stvar koja može da nam se dogodi. Ja ne osuđujem nikoga ko odluči čak i na takav drastičan korak, jer očigledno bol u nečijem životu može da bude veći od same radosti življenja. Dakle, ja nikoga ne osuđujem, da mi ne bi bilo suđeno, ali treba da razmišljamo i o tome da za neke ljude je besmisao toliki da radije biraju nepostojanje od postojanja. Tako da kažem, pitanje je vrlo ozbiljno, tiče se apsolutno svakog čoveka. Jedino možemo da imamo drugačiji stav prema tom pitanju. Neki ljudi ga ignorišu, odbacuju pitanje, razmišljanje o tome i žive svakodnevni život, a drugi ljudi imaju potrebu da dobiju neki dublji odgovor na to pitanje o smislu života. Sam ste spomenuli da ste bili ateiste, i to aktivni ateiste, ideološki ateiste, i sada ste aktivni hrišćani, da tako kažemo. Kako izgleda kad se uporede te dvije stvari? Pogled na svijet iz ugla jednog ateiste i smisla života i iz ugla jednog hrišćanina. Kako to uporediti? Da, pa kad kažeš da sam bio aktivan ateista, bio sam u smislu teorije evolucije. Dakle, ja sam bio evolucionista, nikad darvinista, i kad sam bio evolucionista smatrao sam da Darvinova teorija jako naivna, još od srednje škole, i to je razlog zašto sam uopšte studirao biologiju, da bih pokušao da dođem do odgovora na pitanje kako se evolucija dogodila. Dakle, bio sam evolucionista, ali nisam prihvatao evoluciju putem prirodne selekcije. I na tom putu, prema saznavanju toga što sam ja mislio da je realnost, sam se rano susreo zapravo sa problemom smrti. I to je, u tom pitanju o smislu života ima jako mnogo detalja koji nas vode ka tom pitanju smisla života. Mi dok smo mladi ne razmišljamo o smrti. Međutim, kada se sretnemo sa smrću, a današnje društvo je tako organizovano, sa iznimkom ove COVID priče gde plaše ljude namerno, pa pokazuju ne znam koliko umrlih i tako dalje, generalno smo živeli u svetu u kome se smrt sakrivala od ljudi. Dakle, kada neko umre u bolnici, odnesu ga u mrtvačnicu i više ga ne vidite, posle bude sahrana i to je to. Ali se ljudima uglavnom nije predstavljalo koliko je smrt strašna. Samo oni ljudi koji su imali tu nesreću da se zadese na ratištu ili da se zadese u nekoj situaciji gde im život dolazi u pitanje, gde vide smrt, onda shvate lepotu života i počnu dublje da razmišljaju. Dakle, smrt i konačnost ljudskog života je jedan od razloga o kome treba da razmišljamo da bismo odgovorili na pitanje o smislu života.
jer iskustvo svih ljudi je konačan život. Jeste, imamo Isusa Hrista koji je vaskrsao i to se verom prihvata, ali za ogromnu većinu ljudi smrt je konačna stvar, dakle naš život je ograničen. I sad možemo da postavimo različite teorije šta dolazi posle. Za ateiste je to apsolutni kraj. Dakle, ja sam bio ateista i za ateistu je to apsolutni kraj i to je zastrašujuće, pošto smo mi inteligentna bića i u sebi imamo potrebu za večnim životom. I kada nemamo ideju o Bogu i kada shvatimo svoju konačnost, to deluje strahovito potresno. Ja se sećam prvi put kada sam video, dakle, smrt mog dede, kada sam video njegovo mrtvo telo na odru, mislim da sam 8 godina imao, prvi put sam se sreo sa smrću. I od tada sam počeo dublje da razmišljam u smislu života i kao ateista. I ono do čega ateista može da dođe, ja govorim kao bivši ateista, do nekog smisla života, to je biološki smisao života koga delimo sa drugim živim bićima, a to je da se razmnožimo, da prenesemo naše gene na sledeću generaciju, da pomognemo sledećoj generaciji, dakle našoj deci, da stasaju i to je otprilike to, možemo nekada pričuvamo unuke i to je to, onda umiremo i ostavljamo svet sledećoj generaciji. Dakle, biološki život na zemlji se prenosi kao štafeta sa generacije na generaciju i ako odbacimo postojanje Boga i neku ideju o večnom životu, to je sve što imamo. Pa ipak, dakle, i to nije fair, jer ima mnogo ljudi koji, bez obzira da li odluče to ili iz nekih medicinskih razloga, zdravstvenih razloga, ne mogu da imaju decu, da li to znači da njihov život biološki je potpuno promašen ako nemaju decu? Apsolutno se ne slažem sa tim. Dakle, ljudski život kao velika misterija ima i tu komponentu da smo mi stvaraoci. Bez obzira da li kuvamo ručak ili pišemo knjigu ili slikamo sliku, čovek ima potrebu da ostavi nešto za sobom, da ostavi neki trag, neko sećanje i neko više uspe u tome, neko manje, neko uspe na pozitivan način, neko uspe na negativan način. Dakle, svi govore o Hitleru, ali malo ko govori o njemu na pozitivan način. Dakle, postoji ta potreba da ostavimo nešto dobro za sobom, da nas se ljudi sećaju po dobru i to mislim da je dobro i to mislim da dolazi od Boga iako smo svesni toga i ako nismo. Mislim da stvaralaštvo samo po sebi i umetnost i nauka koja je na dobrim temeljima, na humanim temeljima, u sebi sadrži tu klicu božanskog u čoveku. I nekad ljudi ne znaju za postojanje Boga ili ne dođu dotle, ali osjećaju tu klicu u sebi, osjećaju to stvaralaštvo u sebi i onda pronađu smisao života u tome. Dakle, za nekog je smisao života posvetiti se deci i porodici, za nekog je smisao života stvarati, za nekog je smisao života oba. Ali je sve to još uvek na neki način biološki smisao života i u konačnim okvirima naše smrtnosti. Da li postoji nešto više od toga ili ne, dublji smisao života je moguć samo ako je moguća besmrtnost. Dakle, to je bitno da shvatimo da ako je život konačan, ne možemo da govorimo o dubljem smislu života. Možemo da imamo neki površan smisao života koji može da bude pozitivan, ali potpuno ispunjenje smisla života ne može da se dogodi u uslovima u kojima smo ateisti i odbacujemo ideju o večnosti. Dakle, to je bitno da shvatimo. E sad, postavio si mi pitanje o mom ličnom prelazu iz ateizma. I pogled na svijet generalno, kako izgleda svijet jednim očima i drugim? Mogu da kažem da je dijametralno različit, ali sam ja izuzetno zahvalan na iskustvu koje imam kao bivši ateista. Ja potpuno razumem ateistu, ne osuđujem ateistu, sve dotle dok ne ide direktno protiv činjenica, protiv argumenata. Dakle, postoje ateisti koji smatraju da je njihov pogled na svet najbolje objašnjenje realnosti. A postoje ateisti koji
imaju ideju, imaju možda čak i svest o postojanju Boga, ali se protive tome. I to je mnogo manji broj ateista. Dakle, većina ateista jednostavno negde stane na putu traganja i smatra, većina ateista su zapravo agnostici. Dakle, smatraju da ne možemo doći do nekog dubljeg upoznavanja života. E sad ja mogu da ukratko kažem moj životni put, dakle nemamo vremena sad da pričam čitavu biografiju, mislim da sam još uvek mlad da počnem svoju biografiju da pišem i da pričam, ali da mislim da može ljudima biti od koristi u njihovom traganju nekoliko detalja do kojih sam ja, dakle koje sam ja iskusio u svom životu. Prvi je bio taj upoznavanje smrti. Dakle, kada sam video smrt i kada sam shvatio svoju konačnost. Malo dete misli da će večno živeti i misli da je neuništivo i zato moramo da ih pazimo da negde ne padnu ili da ne stave prst u struju, jer misle da su jednostavno potpuno zaštićeni i besmrtni. I onda polako učimo. Ja sam recimo imao tu ideju kad sam bio dete i mlad tinejdžer, kako je nemoguće da mi se, recimo, desi da mi se slomi kost. Moje kosti su od čovjeka, ja sam terminator, ako su svi ostali ljudi imaju krhke kosti, moje su od čovjeka i onda mi je Bog pokazao, dok nisam znao za Boga, kad sam imao 15 godina, sam slomio podkolenicu i pokazao mi je zapravo kako smo mi krhka bića. Čovjek je izuzetno krhko, slabo biće, pa ipak ima u sebi tu potrebu za večnošću, ima u sebi potrebu da bude nešto više i onda to možda nas odvede u taj transhumanizam o kome smo govorili, ali to je zamka. Dakle, mi smo takvi kakvi smo, Bogom nam je to dano, ja verujem kao neka vrsta testa, a Biblija govori o neuništivom, o besmrtnom telu koje će Bog dati onima koji naslede večnost. Dakle, ovo biološko telo koje imamo nije dovoljno dobro za večnost. U njemu ne možemo večno da živimo i zanimljivo, Biblija upravo govori o tome da će Bog dati večno telo onima koji izaberu, dakle, njegove postulate, njegove principe na kraju. E sad, dakle, ta smrtnost čoveka i ograničenost, to je bio taj drugi detalj. Prvo, kad sam shvatio da smrtnost postoji, pa sam onda negirao to još uvek u sebi. Da, to se dešava drugima, ali ne meni. I onda mi se desilo da sam slomio nogu i to je bilo prvi put kada sam počeo dublje da razmišljam o smislu života, kada sam video da sam potpuno praktično nemoćan. I to prilično sam dugo bio u bolnici, nešto su pogrešili sa šrafovima, pa mi je dugo, dugo zarastalo. Praktično sam ponovo učio da hodim sa 15 godina. I u to vreme sam počeo dublje da razmišljam u smislu ljudskog života i onda sam došao do te ideje ostaviti neki trag za sobom. I onda sam odlučio studirat ću biologiju, Darwin je pogrešio, ali ja ću tu da ispravim Darwina i na neki način ću ostaviti trag svog života za sobom i to je smisao života. Dakle, to je bio moj odgovor u smislu života sa 15-16 godina. I onda dolazi vreme služenje vojske. Dakle, neposredno pred rat, nesretni rat naš na Balkanu. Služio sam u Makedoniji i u tih godinu dana jednostavno vas tretiraju kao da ste samo broj. Dakle, niste čovek, samo ste broj. I to mi je još uvek dalo, još mi je dalo jednu perspektivu o mogućem besmislu ljudskog života i to je upravo vreme, dakle vojska je vreme kada sam zaista počeo duboko da razmišljam još uvek kao ateista i da filozofiram. E sad, filozofija i filozofi, ja sam dakle naučnik u prirodnim naukama, nisam filozof. Filozofija je dala jako mnogo odgovora o pitanju smisla života, ali nijedan od tih odgovora nije konačan i sad ako se upustite u filozofiju, vidjet ćete da različiti filozofski pravci i razmišljanja daju diametralno suprotne ideje o smislu života. Dakle, to nije to. Može neko to da proučava i da dobije neke savete, ali ja lično smatram da u filozofiji ne možemo da pronađemo odgovor na pitanje smisla života, bar ne konačan odgovor. Ali, dakle, to je bilo vreme filozofiranja. O religiji nisam znao ništa i počeo sam da filozofiram i tad u vojsci, pošto se imam i mnogo slobodnog vremena,
U vojsci sam počeo da zapisujem svoje misli, to je nešto što mnogi rade i to je dobro jer nam pomaže nam da razjasnimo neke stvari, jer nekad nam proleti misao kroz glavu i zaboravimo je. I dosta toga sam zapisao, nekad prolazim kroz te rukopise pa se smejem, mnogo toga je naivno, ali sam došao do jedne ideje za koju mislim da je ozbiljna i mislim da je Bog imao svoje prste umešane i da mi je šapnuo nešto tu dok sam ja tražio dublji smisao života kao ateista, a to je da u svetu u kome živimo, koji je materijalni, sve je sačinjeno od čestica, protoni, neutroni, elektroni. I kvantna mehanika nam kaže da je nemoguće istovremeno odrediti i položaj elektrona, recimo u atomu, i njegov položaj i brzinu. Dakle, uvek vam nešto fali i to je onda princip neodređenosti, Heisenbergov princip neodređenosti. I onda sam shvatio nešto, a to je da informacija kao podatak u stvarnosti, potrebno vam je više informacija da biste opisali jedan atom kroz vreme, nego što imate materijalnih nosilaca na kojima možete da zapišete informaciju. Ne znam koliko je to jasno ili nejasno, pokušat ću da preformulišem. Dakle, mi u informatici uvek moramo da imamo materijalni zapis informacije. Bez obzira da li pišemo na papiru, pa je to informacija napisana na papiru, ili pišemo sitno, pa imamo više informacije na istoj količini materije, ili koristimo CD ili DVD ili Blu-ray disk, na sve manju zapreminu ili površinu možemo da napišemo sve više informacija. Ili koristimo najnovije hard diskove gde možemo da terabajte i terabajte informacija zapišemo na jako malom prostoru. Ali bez obzira na to, uvek vam je potreban materijalni zapis informacije. Recimo, biološka informacija je zapisana u DNK. I vi uvek morate, iako je to izuzetno fino napakovano, 3 milijarde 600 miliona slova u jednoj kopiji DNK u jedru svake naše ćelije. Dakle, fantastična količina informacija, ali još uvek morate da imate materijalni zapis. E sad, da bi univerzum postojao, on očigledno se dešava nešto u univerzumu, pitanje samog postojanja, i to je jedan deo pitanja smisla života, postoje ljudi koji smatraju da je sve samo iluzija, možemo se i toga dotaći kasnije, ali hajde da kažemo da je svemir realan, dakle da postoji. U tom svemiru koji je sačinjen od materije i energije, morate da imate više informacije, jer taj Heisenbergov princip neodređenosti kaže da ne možete istovremeno da odredite i položaj čestice i brzinu. Dakle, mora da ima više informacije nego što može univerzumu da se zapiše. Zanimljivo da apostol Jovan kaže na kraju evanđelja svog da ima još mnogo drugo šta što je Isus Hristos učinio, koje kad bi se napisale knjige, misli da ni u sam univerzum ne bi stale one knjige. I to je doslovna istina, dakle, jer Bog kroz Hrista je održavalac svega živog. Drugim rečima, apostol Jovan zapravo se poziva na ovu istu ideju, ako on nije imao pojma o kvantnoj mehanici, u suštini ima mnogo više informacija nego što ima materije da zapiše tu informaciju. Tako da sam ja to nazvao i to nikad nisam objavio, eto sad ovde delim sa ljudima bez da sam uzeo autorsko pravo na to, ali nema veze, pošto sam umeđu vremenu, mislim da je to samo korak prema smislu života. Nazvao sam to teorija produhovljenog univerzuma, što znači da informacija je na neki način duh i da je tog duha mnogo više informacije nego materije na koju može da se zapiše ta informacija. I to je trenutak u kome sam kao ateista bez Biblije razmišljajući dosegao ideju o Bogu. Dakle, mora da postoji nematerijalno biće, mora da postoji neko duhovno biće koje ima informaciju koja ne mora da se zapiše materijalno. I onda sam shvatio da je to biće Boga. I onda sam došao u Beograd da studiram i tamo ekipa Cimera, ja sam već dao jedan drugi intervju u kome govorim to detaljnije,
ulazim dakle u sobu i većina ilegalaca tamo u ovoj cimeri diskutuju o tome da li postoji Bog ili ne. I praktično me je Bog doveo na mesto gde sam mogao da počnem da proučavam Bibliju. I u roku otprilike godinu, godinu i po dana sam postao hrišćanin, jer ja sam i dalje imao evolucionističke ideje, ali je bitno da imamo otvoren um, bitno je da imamo slobodu razmišljanja i ja sam dao tu mogućnost da možda u Bibliji, iako sam ja u početku ismevao Bibliju, dao sam mogućnost da možda tu postoji odgovor na pitanje o smislu života i možda se Bog zaista otkriva tu i proučavajući otvorenog uma, dakle nisam a priori odbacivao Bibliju, video sam da prvo izveštaj o stvaranju, o postanju, zatim potop, pa posle potopni događaj se mnogo bolje uklapa u naše znanje o genetici, o biologiji, ekologiji, nego što je to ideja evolucionizma. I tako sam na bazi intelekta zapravo postao hrišćanin, ali intelekt nije dovoljan. Dakle, hrišćanin koji samo u umu prihvata Hrista, to nije dovoljno. Dakle, Hrista moramo prihvatiti srcem i u jednom momentu se u čoveku dogodi to da Bog koga poznajemo intelektualno u jednom momentu postaje naš lični Bog, biće koje zaista postoji, koje je tu iako ga ne vidimo, koje komunicira sa nama i u tom momentu shvatamo zapravo ne ko je Bog, nego ko smo mi. Jer da bismo shvatili smisao života, moramo da shvatimo ko smo mi, ko sam ja. I kada shvatimo da smo mi zapravo pobunjenici protiv Boga i protiv njegovog večnog zakona, to je prvi korak koji nam omogućava dublji smisao života i spasenje, jer shvatamo našu situaciju. Većina ljudi odbacuje to da smo grešni. Recimo, moj otac je bio ateista celog života i on je rekao, ja sam bio pošten. Celog života nikog nisam zakinuo. Bio je građevinac, nije ni jednu kuću napravio. Dakle, tako da ja nemam sad ni kuću, ni okućnicu u Srbiji, nemam ni saksiju zemlje u Srbiji. Mogao je nekoliko kuća da napravi, nudili su mu ljudi građevinski materijali, sve, ali bio je pošten. Ja smatram da je na taj način bio pošten. Ali zaboravljamo da Bog u Bibliji daje dekalog 10 zapovesti. I to poštenje među ljudima, to su posljednjih 6 zapovesti. A prve 4 zapovesti regulišu odnos između Boga i čoveka. I po te prve 4 zapovesti je bio apsolutni bezakonik. Dakle, jeste bio je pošten među ljudima, ali po vertikali odnosi između čoveka i Boga bio je potpuni bezakonik. E sad, naravno, Božji sud će biti Božji sud, neće biti moj. Ja se uvek nadam da ću možda videti svog oca jednog dana na istoj strani, ne na suprotnoj strani. Ali Biblija govori o sudu, o Božjem sudu na kraju vremena. I ako postoji sud, to znači da mora da postoji zakon na osnovu kog će taj sud da radi. Dakle, sve monoteističke religije veruju u Božji sud na kraju. A hrišćani najviše odbacuju zapovesti. Isus nikad nije odbacivao zapovesti, rekao je da je došao da ispuni zapovesti. Tako da mi ljudi, naročito hrišćani, volimo da filozofiramo kako je zakon ukinut na krstu. Zašto bi zakon bio ukinut ispunjenje na krstu? Odnosno, dobili smo mogućnost da kao grešnici budemo pomilovani Hristovom žrtvom. Ali zakon i dalje postoji, ne bi došao da umire na krstu, da zakon ne stoji. Dakle, sud, Božji sud je baziran na zakon 10 zapovesti i po tih 10 zapovesti, svidele se one nama ili ne, bit će suđeno svakom čoveku. To kaže Biblija, ne kažem ja. E sad, ako je to tako, to je onda vrlo bitno za smisao ljudskog života. I dakle, Božji zakon je vrlo bitan za smisao ljudskog života, ali isto tako i Božja ljubav je vrlo bitna za smisao ljudskog života. I sad šta to sve znači skupa? Znači da smisao mog života nije samo u meni. Dakle, ja mogu donekle da definišem svoj smisao života, da odlučim da ću biti kreativan, napisati nekoliko knjiga i to je to. Ali Biblija otkriva da postoji smisao života čoveka koji je izvan čoveka. I taj smisao života daje sam Bog, tvorac svega vidljivog i nevidljivog, kroz svoju ljubav koja se izrazila
kroz Hrista i njegovu žrtvu i kroz zakon. Dakle, Božja ljubav i Božji zakon. I mislim da je to je za mene lično najdublji smisao koji čovek može da pronađe u svom životu. Ako se smio samo kratko vratiti vezano za temu memorije, postoji ideja da naš mozak nije hard disk koji skuplja informacije, već je više odašiljač koji samo prenosi neke nebeske informacije. Šta mislite o toj ideji, koliko to naivno? Ili... Da, pa to uopšte nije naivna ideja, zato što mi često, neurologija je jedna oblast bioloških nauka, tako da sam ja imao i neurologiju, neurofiziologiju i učio sam neke osnovne stvari. Neurologija je otišla jako daleko kao i sve druge biološke nauke i ne mogu sve to da pratim, ali je poznato i često ljudi kažu čovjek koristi samo 10% kapaciteta svog mozga. To je vrlo diskutabilno jer recimo kada se prati kako radi ljudski mozak, recimo kada čitamo, postoje centri u mozgu koji odgovaraju, koji prepoznaju slova, postoje centri u mozgu za gramatiku koji prave sintaksu, postoje centri u mozgu gde vizuelno prepoznajemo slovo kao znak, postoje centri u mozgu gde auditorno prepoznajemo zvukove i postoje centri koji onda spajaju zvuk, tako možemo da govorimo, dakle da spajamo zvuk sa značenjem određenog slova. Tako da, kad se sve to spoji, praktično ceo mozak radi, samo dok govorimo i dok razmišljamo. Dakle, ta ideja o kapacitetu mozga da koristimo 10% je donekle tačna. Mi imamo prostora da memorišemo mnogo više informacija nego što možemo tokom života, što je fizički, materijalni dokaz da je čovek stvoren da živi bar 1000 godina. Dakle, evolucionista, nijedan evolucionista ne može da mi odgovori kako je moguće da ljudski mozak ima kapacitet da živi 1000 godina i da memoriše 1000 godina, a mi živimo do 100 godina. Kako je to moguće evolucijom? Dakle, ako nas je prirodna selekcija stvorila, kako je moguće da mozak je takav da ima potpuno neiskorišćena svojstva? To je samo moguće ako smo mi zaista degradirani i naš životni vek je sad mnogo kraći nego što je bio, upravo kako Biblija govori. Ali bez obzira na to, dakle, postoji ta druga ideja, ne da mozak memoriše, nego da je mozak samo primopredajnik, kao što si ti rekao. I bez obzira da li mozak delimično memoriše ili ne, siguran sam da delimično mora da memoriše, ja smatram da postoji neka vrsta božanskog interneta i da mi možemo, ako se posvetimo Bogu, možemo da se priključimo na taj internet i da znamo stvari koje nismo učili. To su Božije tajne koje postoje, ali postoje fizički, postoje materijalni dokazi da zapravo ljudski mozak nije centar u kome je sva naša svest, da je deo te naše svesti, deo naše ljudskosti zapravo počiva izvan nas u Bogu. I dokaz za to je da recimo postoje ljudi koji su rođeni sa velikim poremećajima, fizičkim poremećajima mozga. Mozak čoveka ima 6 slojeva ćelija. Dakle, iako je vrlo kompleksan, uglavnom su to kablovi, ona bela masa, ali siva masa mozga je sačinjena od 6 slojeva neurona koji su međusobno isprepleteni i postoje ljudi koji su rođeni sa 2 sloja umjesto 6. Dakle, imaju veliku šupljinu u mozgu, iako svaki mozak ima te komore šupljine, ali kod nekih ljudi je to mnogo veće. Imaju samo 2-3 sloja neurona u mozgu i to se ponekad se oslikava, ponekad se uopšte ne odražava na njihove intelektualne sposobnosti ili na memoriju. Što znači da je memorija negde drugde, izvan. Postoje ljudi koji su završili fakultete sa takvim mozgom. Tako da siguran sam da postoji ta komponenta i to se uklapa u tu duhovnost sveta. Dakle, materijalni svet nije sve, pa prema tome i odgovor na pitanje o smislu ljudskog života ne može da se zaustavi na materijalno. Za nekoga je samo da ima što više novca, ne znam, 5 kola, 5 kuća i ne znam, 5 žena. Ali je sve to materijalno.
Dakle, da bismo imali taj duboki smisao života, nemoguće je to imati bez duhovnosti, a duhovnost je nemoguća ako ne slušamo Boga što nam govori kroz Svete spise. I ono što je zanimljivo, ima jedan tekst u Bibliji koji se upravo odnosi na to traganje u smislu života. Izvinjam se. Samo Biblija kaže za jednog čovjeka da je bio najmudriji od svih ljudi. I to je bio car Solomon. Dakle, bio je u Izraelu car David i car Solomon, njegov sin. I posle toga se Izrael raspao na dva carstva, jedno je otišlo u robstvo. Kasnije, dakle, Izrael je vrlo kratko vreme kao nacija 12 plemena postojao. Posle se razbio na Judu i na druga plemena. I Solomon je, to možemo da čitamo u istorijskim knjigama u Starom Zavetu, u Bibliji, je, dakle, njegov otac David je bio veliki ratnik. I on je ujedinio izraelska plemena i praktično čitavu teritoriju koju je Bog dao u nasleđe kada su izlazili iz Egipta, su postigli da je drže u to vreme kada su David i Solomon carovali. David je vodio mnoge ratove i hteo je da sagradi hram Bogu, da i Bog ima svoju kuću u Izraelu među svojim narodom, ali mu je Bog rekao preko proroka da je suviše krvi prolio i da ne može on da sazida hram, ali će njegov sin sazidati. I Solomon je zapravo dete mira. Solomon nije ratovao ni jedan rat. Za njegovo vreme su sva carstva strepila pred Izraelom, ali je on učinio neke greške i sa te materijalne strane je bio najbogatiji čovek koji je ikada živeo i odlučio je da preko brakova sklapa saveze sa drugim narodima da ih ne bi napadali, tako da imaju jako mnogo žena, konkubina i tako dalje. Ali je on čovek koji je iskusio u materijalnom svetu što čovjek koji ne zna za Boga misli da je dobro, bogatstvo, zadovoljstvo i tako dalje, sve je iskusio do te mere da ja mislim jedan živeći čovjek, čak i ovi milijarderi koji danas žive, ne mogu da se porede sa Solomonom i šta je on imao. To je do punine iskusio. I naravno, pogrešio je, počeo da prinosi žrtve drugim bogovima i tako dalje. Sad da ne ulazim u detalje, svako može da proučava njegov život u Bibliji. Samo da napravim jednu digresiju. Često ljudi koji napadaju Bibliju da kažu u toj knjizi ima toliko mnogo bljuvotina i toliko mnogo stvari o ljudima šta su radili, ne znam, onaj spavao sa svojim čerkama, ovi pobili sve ovde, ovi pobili tamo. Zašto je to u Bibliji? Pa zato što Biblija otkriva čoveka kakav jeste. Biblija je ogledalo koje nam pokazuje ko smo mi. A da bismo razumeli smisao života, moramo da shvatimo da smo grešnici. I nijedna Biblija to ne otkriva tako kao nijedna knjiga to ne otkriva tako kao Biblija. I još nešto, kažu da knjige i istorije uvek pišu pobednici. Kada čitate istorijske knjige u Bibliji, Biblija bez dlake na jeziku govori o gresima i o bljuvotinama koje su radili svi carevi i kraljevi jevrejski. Tako da to ne može da bude knjiga koju su oni pisali, jer bi bila mnogo lepše napisana. Dakle, tu nema cenzure u Bibliji. Biblija otkriva čoveka onakav kakav jeste i to je sad jedna druga priča za sebe. Koliko možemo verovati Bibliji, ja mislim da možemo apsolutno da verujemo. Naravno, postoje neke greškice i tako dalje, ali suština Biblije kao Božje reči potpuno očuvana i u toj Bibliji imamo zapravo Solomona koji nam je dat sa tog stanovišta materijalnog, a istovremeno je bio i najmudriji čovek koji je ikada živeo. I taj Solomon nam daje u knjizi propovednika, dakle daje savete svoje deci šta je bitno, šta je praktično smisao života je u propovednikovoj knjizi u Starom Zavetu. I ako mogu ja ću da pročitam sam kraj, dakle dva stiha iz knjige propovednika, to je 12. glava, 13. i 14. stih. Dakle, Biblija kaže za Solomona da je bio najmudriji čovjek koji je ikada živeo, a ja dodajem da je bio i
u jednom vremenu najmaterijalniji, najbogatiji i najviše uživa, dakle ako su uživanje i bogatstvo smisao života, pogledajte šta je čovek koji je sve to iskusio, šta kaže na kraju, šta je smisao ljudskog života. Dakle, 12. poglavlje, to je sam kraj knjige propovednika, 12. poglavlje, 13. i 14. stih. Glavno je svemu što si čuo. Boga se boj i zapovesti njegove drži, jer to je sve čoveku. Jer će svako delo Bog izneti na sud i svaku tajnu, bila dobra ili zla. Dakle, taj najmudriji čovek koji ikada živeo, ja ne smatram da sam ni blizu mudar koliko je bio Solomon mudar, ali moja mudrost i moja snaga je u Bibliji, u Božjoj reči. To je Božja mudrost koja govori i kroz Solomona i kroz proroke i kroz sve koji su pisali Bibliju. I te mudrosti se ja držim. Dakle, kaže, evo ponovit ću, glavno je svemu što si čuo. Možemo u životu da čujemo razne predloge i razne ideje, ali glavno je svemu što si čuo, Boga se boj i zapovesti njegove drži, jer je to sve čoveku. Dakle, pre svega treba da verujemo da Bog postoji, da bismo ga se bojali, a taj strah od Boga, to je sveti strah, to nije kao kad se plašimo nešto za svoj život, nego je to strah da ne pogrešimo, dakle, strah da budemo živi u njegovom prisustvu i zapovesti njegove drži. Dakle, danas hrišćani masovno kažu zapovesti ne vrede. I sad pogledajte poslednji stih. Jer će svako delo Bog izneti na sud. Dakle, sve što radimo u životu, Bog će da oceni na kraju. I svaku tajnu, mi mislimo da imamo tajnovitost kad radimo nešto, nemamo čak ni pred vlastima ovog sveta. Više, a kamoli, ne zaboravimo da kroz naše oči Bog može da vidi. Dakle, to što ja radim, Bog može da vidi kroz moje oči. Jer će svako delo Bog izneti na sud i svaku tajnu bila dobra ili zla. Drugim rečima, ovde Solomon govori da će na kraju biti sud. I bez tog završnog suda ili strašnog suda, Bog ne može da bude pravedan. Dakle, mnogi ljudi su prošli nekažnjeno za mnoga zlodela. Kako bi Bog bio pravedan kada bi se to završilo na tome? Dakle, Biblija govori o strašnom sudu, na kraju o vaskrsenju i o sudu i naravno da će taj sud da zaseda na osnovu 10 zapovesti. Tako da je moj predlog ljudima prvo da poveruju da Bog postoji, a to mogu kroz proučavanje Biblije i prirode, ja mnogo govorim o prirodi, i koja sve dela otkrivaju postojanje inteligencije, koja je stvorila sve, a onda da vidimo tog ličnog Boga, šta je njemu bitno. Treba da proučavamo Isusov život kroz evanđelja, da se upoznamo sa Bogom, Bogo čovekom, jer je preko Isusa se Bog približio čoveku i onda da vidimo, dobro, to je sa jedne strane ljubav, Božja ljubav koja treba da živi u nama, a sa druge strane zakon. Po zakonu ne možemo da smo spašeni. Zakon nas osuđuje već rođenjem. Dakle, mi smo prekršitelji zakona, ali će nam biti suđeno po tom zakonu i zakon je dobar po tome što na osnovu njega možemo da se usavršavamo. Dakle, kada znam šta je Božji zakon, onda mogu da se usavršavam, a Hristos je uvek tu da me pokrije svojom žrtvom kada pogrešim, iako pogrešim. I nemojmo se zavaravati da zakon ne stoji, Bog je upisao zakon u kamenu. Dakle, Bog je svojim prstom upisao zakon u kamenu. To nije jevrejski zakon. To je zakon za svakog čoveka koga je Bog stvorio. Tako da strah od Boga možemo da imamo samo ako upoznamo Boga. Ako ne verujemo da postoji, nemamo taj strah, ali Biblija kaže na jednom drugom mestu da je strah od Boga ili Boži strah početak mudrosti. Dakle, ako želimo da budemo zaista mudri, treba da proučavamo Bibliju i da upoznamo Boga. Hvala vam puno, jako lijep završetak, dragi gledaoci. Ako ne znate šta bi pročitali iz Biblije, ja vam srdačno preporučujem knjigu Propovjednika. To je po meni jedna od najboljih knjiga koje možete izabrati iz Biblije. To je u sredini Biblije. Ako promašite malo pjesme nad pjesmama, nije ni to ništa loše. Uživat ćete u tome. Ne zaboravite
pretplatite se na moj kanal, lajkujte video, pišite komentare i podržite profesora putem Patreona, link je u opisu videa. Hvala vam puno i vidimo se u nekom od sljedećih videa.